pre svega istakao da to pre svega misli na blokadu puteva od 25. do 28. jula. Kakve ja veze imam, ja nemam veze, već me ko pitao, ti znam da je blokada. Gde je blokada? Pa blokada koju su najavile izbjeglice iz kolektivnih centara. A kaže po nagovoru predsjednika Nove Srbije, gospodina Velimira Ilića. Šta vi kažete na to? Prvi put čujem u životu za tako nešto. Ko kaže da sam ih ja nagovorio? Pa gospodin Nebojša Čović danas na konferenciji za Znate šta, gospodin Nebojša Čović je jedan kriminalac, jedan prevarant i jedan olos beogradski, koga me neću više da komentaram. Svaki dan nešto, šta on ima protiv mene? Kažite, može da mi kurac. Slobodno objavite na vašem radiju. Ja tog čoveka sam vidio, jednog izbežni sam sreo ovih dana i imam veze sa tim. A on nek vidi šta će sa njima, on njihov tata, a ne ja. On je uzeo od vlade pare za rešavanje problema Srba s Kospa, neka on rešava to, mene to ne interesuje, niti imam veze, nek mi lično kaže neko da ja imam veze. Niti znam izbeglicu jedno, niti sam seo da pričam, niti me ko pitao, niti znam za blokade i tako dalje. A Nebojša Čović je jedan bolesnik, umno bolestan, poremećen, kreten koga ja ne mogu da smislim zato što je bolestan. Svaki dan me čuje po televizijama neki. On je bolestan čovjek. Ako ima nešto mi kaže lično, šta mu fali. Nebojša Čović je čovjek za lečenje i treba ga odvesti. Evo ja ću da budem sponsor lečenja, pošto on ne zna da troši one pare što je stekao na mala vrata. Gospodin Ilić, ja se izvinjam ako sam vas malo možda... Ma to je bre, đubre jedno. Kakve veze ja imam kakve blokade, kakve barikade. Nemam veze, čovjek, imam upalu pluća i ležim kući dani. Aha. Nemojte da me, to đubre jedno komunističko, proziva me neko večer na televiziji Studija B. Svaki dan na Studiju B. Puštite mi kurac vi sa Studija B i Nebojša Čović sa vama. To kaže Ilić rekao i da vam ne bi jebao majku kada dostaje Studio B i pobacam vas uz prozor. Jer pun je kurac i one izdrkane Bečkovićke koja da je bolja dao mi je da mi pusti, ali ne, ružna je mnogo jebi. Gospodin Ilić, hvala puno. Dajde bre, nema sramota, sram vas bilo bre više i Čovića i vas i jebite se, boli me kurac za sve vas, u paketu. Doviđenja, gospodin Ilić.